Da li je sve spremno za večerašnje otvaranje ovog kompleksa, čućemo u narednim minutima od zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića. Gospodine Coliću, dobro jutro. Prelep prizor ovde, dočekali smo i lepo vreme, ali i da zvanično ono svečano otvaranje posle dva odlaganja. Pre svega dobro jutro vašim gledalcima i naravno svima u studiju. Eto, mi smo dočekali lepo vreme, ali danas je zaista veliki dan za sve nas u Pirotu, za sve nas koji se radujemo tome što Pirot napreduje i što postaje zaista dobro mesto za život. U tom smislu, mi u poslednjih dve nedelje zaista se trudimo da privedemo kraju, samo što se tiče čišćenja, znači tehnički je bazen spremniji već duže vreme. Eto, danas od 18 časova ćemo imati priliku da prisustvujemo svečanom otvaranju ovog kompleksa koji za sve nas ima dve važne funkcije. Jedna je nova zvezdica u turizmu, a drugi jeste sportsko-rekreativni deo. Ovo ovde će biti prevencija za sve ljude, pre svega mlade ljude, kada je njihovo zdravlje u pitanju. Pirot je poznat po sportskim terenima, poznat po uređenim sportskim terenima, sada dobijemo još jedan sportski teren, još jedan turistički teren na 2 hektara, svaki centimetar uređenog prostora i zaista ovo danas predajemo na upotrebu našim Piroćancima. Večeras će se na samom otvaranju obratiti gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji će dodeliti i nagrade najboljim predškolcima, osnovcima i učenicima srednjih škola po konkursu povodom izgradnje 100 godina Keja. Očekuje se i dolazak dva ministra. Da, ajdemo prvo što se tiče gostiju. Biće tu ministar turizma i omladine kao i ministar sporta. Imaćemo još gostiju. Naravno, gradonačelnik će otvoriti ovaj kompleks. Međutim, ono što je simbolično i što želim da kažem, posle toliko odlaganja zbog vremenskih neprilika, moram da kažem da je danas prvi dan letnjeg raspusta, da je danas prvi dan leta, zar ne? I danas je tačno 100 godina od kako naš Kej postoji. I zapravo mi ovo u sklopu 100-godišnjice Keja, ovaj kompleks, jel tako, predajemo i Keju na lepotu i na uživanje i zaista mislim da je dobro što se sve pogodilo. Eto i malo simbolike. Opet kažem, što se tiče države, država nas pomaže u drugim objektima. Ovaj objekat je grad Pirot sam iz sopstvenog budžeta izgradio. Dakle, ovo je novac građana Pirota sa kojim se dobro upravljalo i eto, ponavljam, dajemo Pirućancima sada na korišćenje sve ovo. I samo za kraj, večeras koncert Pilota, house animatori, sportski klubovi, sinhrono plivanje, da najavimo i to. Jeste, svi sportski klubovi koji mogu da se smeste ovde, znači bit će njih sigurno 10 i više, će raditi svoje vežbe, prikazivati najmlađima šta oni to znaju. Imaćemo sinhrono plivanje, imaćemo house animatore takođe za one mlade ljude koji budu došli i na kraju koncert Pilota kao šlag na tortu, zaista malo i tog kulturnog događaja. Gledali smo da to bude bend koji možda pokrije najviše generacije, eto, to je recimo Piloti, a da naravno bude prikladan za ovu priliku. Ja zaista pozivam sve one koji se raduju ovakvom Pirotu da dođu i da zajedno proslavimo ovaj trenutak, a već sutra da krećemo da ostvarujemo nove ciljeve koje su pred nama. Hvala najlepše i puno sreće. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića. Ovde je još nekoliko televizijskih ekipa, svi žele da se uključe sa ovog kompleksa. Ja ću sada izaći iz kadra. Kolega Miloš, verujem da će vam dočarati bar ovaj predivan deo sa otvorenog kupališnog kompleksa. Još jednom poziv večeras od 18 sati, a od 12 su već i kapije otvorene, potom i koncert Kikija Lesendrića i Pilota. Dakle, danas kupališni kompleks u Pirotu biće predat svim Piroćancima na korišćenje.